sam zaleteo posao, delegirao i ostavio i lepo rade. Mislim, još uvijek su najbolji. I sad onda opet ovde sam nešto pravio planove, dogovore, prezentacije, program usavršavao, scenarij koliko stignem i sad sam opet počeo u Srbiji da radim intenzivnije. I naravno to što sam sad preuzeo srce na Srbiju da radim, to znači narednih 6 do 9 meseci moram intenzivno da i taj teren upoznam i da se s ljudima upoznam, da podignem promet i onda opet mogu da vidim ću kroz 9 meseci i godin dalje to dalje neko delegiram i da se vratim tamo gde sam bio ili neću. Ali zadnjih mesec i po dana sam intenzivno na terenu. Intenzivno znači otprilike 15.000 km mesečno pređenih. To znači ko mi prati Facebook svakog dana u drugom gradu sa 50 do 150 ljudi. Usput nekada povedem po nekog saradnika sa sobom, po kolima pričamo tamo nazad. Na licu mjesta opet sednemo, pojedemo, popijemo, razgovaramo, čujem, vidim, razmišljam, opet ono, vraćam se kući, onda razmišljam šta sad ljudima treba, šta im treba još, odnosno da bude tako precizan. Prva stvar definitivna jeste taj cilj, da vidimo ko šta ima, ko šta nema. Taj cilj, vaš lični, s jedne strane je vezan i za mogućnosti ekstremnog biznisa. Da vidimo šta za vas znači multilevel marketing kao industrija, kao struka i šta za vas znači SCN, odnosno da li ga vidite kao kraljicu multilevel marketing sistema ili ne, kao što ja vidim to. I onda se vratimo na te lične ciljeve i na košnice, zapravo stalno se vrtimo oko toga da li se sad samo ciljevi u pitanju, da li su tehnike u pitanju kako to uraditi i imate neke košnice o kojima ne pričamo, pa dok sad ne iskopamo nekako te košnice, mi ne znamo o čemu da pričamo. I ja često sad, zadnjih par puta sam radio treninge telefoniranja, uzimanja preporuka, saznavanje potreba i sam često govorio ljudima da je cilj zapravo da isteramo zeca. Znači cilj nam je da isteramo zeca iz šume. Nekako moramo da isteramo taj problem na čistac, na videlo i da onda, kažem, baš sad znamo sa čime se suočavamo, sa kime i tako dalje. I onda možete nešto uraditi. Dok god ne znate, dok god imate lažne izgovore, lažne prigovore, lažna objašnjenja zašto vi se ne pokrećete, dotle možete samo se vratite u krug. I da oduzimate i sebi drugima vreme. Razumete? Znači, mora se isterati nekako, moraju se pravi razlozi isterati na čistac i onda se suočiti sa njima i naći rešenje. Čak mogu da kažem ono kao kod bolesti, dijagnoza je 90% rešenja. 90% rešenja je prava dijagnoza. Posle toga da li ima leka, nema leka, to ćemo da vidimo, ali dok ne znate šta je, dotle sigurno nema leka, dotle baš pogađajući neće se to izlečiti sigurno. Tako da, sam ja onda zapisao sebi neke stvari. Ajde da zaključimo taj deo sa ciljevima. Znate li, vidite, ja sam ovu listu dobio pre 18,5 godina. Manje više ovako, ali cilj je bio sigurno tu. Među tim stvarima. Da, i bio na prvom mjestu i bio je tu. Znači, cilj je bio tu. Znači, pre 18,5 godina sam imao 19 godina, 29 godina i nisam imao iskustva uopšte u ovakvim poslovima. Umorio sam se i bio od borbe za rešenja, od traženja rešenja sa svojom strukom i tako dalje. I ovo je bilo sve novo. I on sam kaže, napiši svoj cilj. Ja sam svoje cilje pisao isto koji vi. Mislim, prvo sam isto koji vi verovatno otporisao, pa nisam htio da napišem ciljeve. Pa onda kad sam konačno ipak napisao, onda sam isto tako nestručno pisao kao vi što pišete i nešto se nije tu dešavalo, ali neko sam to uradio, taj deo sam relativno brzo slomio u sebi i napravio, napisao i to je to. Onda je prolazilo vreme i ja sam video da, znači radio sam 8 sati u firmi, državnoj, i još sam u 15 privatnih firmi vodio programe, obuke, popravljao računare, povezivao mreže i tako dalje. Imao sam još dosta posla i neko sam jedva uspevao po jednu prezentaciju u proseku dnevno da zakažem,
nekada i dve, ali pre je bilo jedna prezentacija dnevno, još dvoje male dece bili su u klinici tada 2-5 godina stari, vozi u zabavište, vozi na rođenu, vozi na vakcinu, vozi, kupio ovo, kupio ono, mislim, stalo nešto trebaš da radiš, jel? I, i sve te obaveze, neko se sa time borio. I onda u jednom momentu, znači, prošlo 2-3 meseca. Mislim, prezentaciju sam radio dosta dobro. Ovo nisam imao pojma, sam znao iz potrebe da postoji uopšte. U preporke nisam razumao, ali tada nekako se, vidite ovako, bilo je pre toga lanaca sreće, bilo je čak i nekih, znači MLM je bio 5 godina u zemlji, 96. godine, već 5 godina se radio Andrej u Srbiji puno para. Možda nešto malo počelo, neki AMC, CEPTER, tamo 89. 90. pa GVC, ovo ono osiguranje, ali AMV je negde oko 91. godine počeo da se radi. I mislim, posle 5 godina još uvek je bila situacija takva da se moglo bez uzimanja preporuka, znači otprilike imaš listu pozdanika, ako napišeš 100-150 pozdanika, onda ćeš ili naučiti posao kako se radi ili ćeš ili te nema o MLM-u, doviđenje. Međutim, kasnije, kako je MLM postao sve zastupljeniji, ja tvrdim da bez uzimanja preporuka ne može efikasno, pametno da se radi MLM, nego stalno tražite neke bezveze prečice i to je bezveze. Ovo je mnogo bolje, znači ovo je mnogo bolje, ali ovo ostalo je bilo. Zaključenje posla nisam imao pojma, znači apsolutno. Ja sam tek nakon godinu i 3 meseca otprilike, nakon uključenja u MLM, sam počeo se bavim direktnom prodajom i počeo nešto da saznajem o zaključenju posla, o tome da postoji prodaja kao materna nauka i tako dalje. Tako da sam to radio katastrofalno, ali katastrofalno. Star biznis sastavak nije bio tako jasno definisan, ali se znao da kad uključim novog čovjeka treba da sedem s njim da ga naučim kako se radi osnovne stvari u poslu. Edukovanje sebi i svoje grupe je bilo izuzetno jako. I to je bila dobra stvar. Ja sam nekako brzo shvatio da pošto nemam autoriteta, pošto nemam dovoljno godina, da moram da učim i da steknem sa time znanje i autoritet. Jer čitajući mudre misli ljudi koji su mnogo stariji od mene i koji su učili od hiljade drugih ljudi koji su mnogo mudri, onda ja učeći to sam malo premostio sam taj svoj problem, da tako kažem. Tako da sam na ovome radio, ali sam i dalje bio loš. Znači, jesam ja to radio, ali to je proces, ja sam još uvijek bio jedan programer, haker koji nema pojma, mislim, o ljudima i koji je pravio gomilu grešaka. Bio sam samo jedan mlad čovjek sa velikim željama, sa velikom vizijom, sa velikom energijom i sa nikakvim rezultatima. Znači nikakvim rezultatima. I onda sam pokušao da razmišljam o tome, pa dobro, šta je sad tu problem kod mene? Slušao sam kasete, slušao sam predavanja. Ja sam svakog dana bio sve bolji i bolji u suštini. Razumete? Ali nikako da se mrdnem. I onda sam ja razmišljao o ovom cilju i onda sam u jednom momentu došao do jednog zaključka koji mi je recimo pomerio napred. A to je da nisam dovoljno dobro definisao cilj i nisam dovoljno ga shvatio i prihvatio, em ga ne gledam svakog dana. Ja sam tada odlučio da to što sam zapisao sebi ciljeve, da svakog dana tako počinjem, to je 5 minuta do 10, čisto da se podsjetim svakog dana o svim tim stvarima koje su mi bitne za cilj. Radio sam tada malo i na tome. Ja bih svakom od vas preporučio, šta god da vi sad ste sebi zacrtali, ali to koliko ste dobri vi u poslu, to se vidi iz vaših rezultata. Iz toga koliko imate para u ovom poslu. To ne treba da vam bude, ne znam, nije nešto sada što će vas demotivisati, što ćete izgubiti snagu zbog toga ili volju i tako dalje. To ne znači da ste vi manje vredan čovek ili ličnost i tako dalje, ali to koliko ste vi stručni u MLM-u, u svim aspektima se vidi iz vašeg back office-a.
I to, to svako treba da poradi na tome. Mislim, nema tu nekog objašnjenja, nema tu nekog opravdanja. Vraćam vas još jednom na to što sam sad već rekao, da, da treba da imate jednu zdravu predstavu o tome. Vaša ličnost mora da bude dovoljno zdrava da to može stoički da podnese tu činjenicu. Da ako nemate para u SCNET-u, da onda niste dobri, niste stručni u SCNET-u. Mislim, sad da li to znači da samo jedan aspekt posla niste odradili kako treba, da samo imate jednu prepreku koja vas muči i tako dalje, nije bitno, mislim, baš je apsolutno sve jedno. Znači, ako je to jedna stvar koju treba promijeniti, ako je to jedna prepreka koju treba prevaziđete, nebitno. Ako je 100, rezultat je opet ništa. Mislim, rezultat je nemam para, ne ide mi posao. Šta treba da otkrijem? Pazite, zapamtite i ovo danas. Niko to umjesto vas neće uraditi. Niko to umjesto vas neće uraditi. Znači, vi ste taj koji to nekako mora da istera iz sebe, da, da, da zaključi u krajnjoj instanci. Jer da sam to sad recimo ja, onda bih ja očekivao neke jako lepe honorare, nezavisno od marketing plana, od raznih ljudi, da kaže, Roberto, zašto ti si mi tad rekao pravu stvar, evo ti milion eura. Mislim, zaradio si svakako od posla od svega, ali evo ti još ovo jer si mi rešio, ja sam zaradio 3. Ili 10, nije bitno. Razumete? Znači, to neko od vas, svako od vas mora, ja se trudim, ja pokušavam i čak i kad mislim da sam nekome otkrio, ono ne mogu se setim da sad taj čovjek u toga pokrenuo pa rešio sve. Nego ispada da sam promašio, da nisam u pravu. Da dobijem neko još jedno objašnjenje, kao Roberte, znaš pa sve to okej, okay, ali ti ne znaš našu situaciju. Pa ne znam, izgleda. Razumete? Znači, to su neke, neke stvari. Zapamtite, vi morate da isterate to nekako iz sebe. Ja sam isterao iz sebe. Ja sam to prvo tad rekao, aha, jednom momentu sam poverao u ciljeve i to se nešto prelomilo. I znate kako sam video da sam stvarno sada poverovao u svoje ciljeve i dobio pravu motivaciju i inspiraciju. Tako što su počeli rezultate se menjaju. Dotad sam imao dobru motivaciju, ali nisam tačno znao šta da radim i kad sam sve kvrtno, kad se složilo, onda su počeli rezultati da dolaze. Znači, kad vam budu počeli rezultati dolaziti, onda je kvrtnulo. Dotad nije. Dotad nemojte baš mnogo da budete samouvereni po tom pitanju. Dobro, vraćajte se na ciljeve, obrnite, okrenite, kogod da je od vas. Ako ste možda imali evo, emotivne momente i pre pola godine, i pre godinu, i pre godinu i po dana, a back office još uvijek nema para, onda džabe vam sve to, razumete? Znači, to mora se složi sve. Ja sam sad ovde, dok sam sad slušao Nemanju, ja sam razmišljao šta koči ljudi. Pazite šta sam sebi zapisao. Znači, prva stvar oko cilja, vezano za cilj, je da možda to što ste napisali i nije vaša ta ključna želja, možda ne želite dovoljno jako. Možda ne želite, možda, pazite, vi morate se odlučite. Ili hoćete ili nećete. Da želite ili ne želite. I jel to što želite, toliko jako želite da ste spremni da se borite za to i da podnesete neke neprijatnosti i neke, ne znam ja, samokritike i ne znam ja, odvajanje malo vremena više i malo odricanja od nekih zabava i lepih stvari zarad nekih budućih lepih stvari i tako dalje. Znači, razmislite tim o toj snazi. Ja tačno znam šta je mene terao od tada. 29 godina. Znači, imao sam dvoje male dece. I imao sam već godinama, gledam, nemam para da kupim sebi kuću, stan, radim sve više i više, imam profesionalno zadovoljstvo, imam profesionalnu satisfakciju, usavršavam sam, priznan sam, u principu, po tom pitanju su me cenili i sve je bilo okej. Ali, kad pogledam to na 10-15 godina, ne sviđam se što vidim i tražim rešenje, neću, znači ja sam
jedan racionalan tip koji ne prihvata, ako ono što vidim unapred i skoro sam siguran da ako tako nastavim ću loše proći, odnosno ne sviđam se što vidim, ja tražim rešenje. I ta želja u meni je jačala. Ako sam tad recimo zapisao sebi da hoću da imam, ne znam, Audi A4, tad je bio to meni cilj, to znači pravo da vam kažem da kad sam pomislio na to, prvo koliko puta sam popravljao Fiću da bi ga mogao popodne voziti, pa posle toga, ne znam, dolazim sa seminara iz Budimpešte, autobusom do Novog Sada i sedem u Stojadina i u dva noću kod Bikić do Sitija, ne znam da li znate gde je Bikić do, to je jedno selo, tako se spustite od Sruške gore prema Šidu, kad ranije da smo mogli preko Palanke da idemo bez problema. I onda ima jedna krivina posle Bikić do, jedna oštra krivina, blato, mislim, to je voda u toj krivini, ja nalijem tu vodu, zato Stojadin, kad mu pokazite ovaj, da kablore, ne razvodnu kapu mu pokvasite, onda on stane. Mislim, i u dva noću, ja se s odelu vraćam, napaljen ko rovac sa seminara, ljudi, znači, i vraćam se kući, paf, znači, ono u vodu. I izlazi napolje, mislim, ono, a pada kiša, a mrak, ljudi, a opasna krivina. Pa skide razvodnu kapu, sreće, pa sam znao šta je, pa uzimam neke maramice, pa sluši tamo, obrišem, posluši, vratim nazad i ono, mislim, prljava košulja, sve živo. A imam dva odela, mislim, jedno venčano, jedno sa sajma automobila, kad sam radio kao prodavac, sam dobio odelo i tako dalje. Znači, hoću da kažem da kad sam ja, a recimo volim kola i motore, i kad sam ja pomislio recimo na tog Audi A4, se ne jako žele. Sam imao pred sobom sliku, ne znam, direktor damo banke, vojvodinske, imao takvom crnom, novo kupio, to je ona, vaš model bio tada dobar, jedan od najboljih. I sećam se kad se pomislim na to, znači ono meni srce zaigra, znači stvarno želim to. Ne znam što, ne znam ja, želim zbog drugih, ne želim bez zbog sebe, jer dobar auto, volim dobar auto. Razumete? Drugo, putovanja volim, tu slobodu, želja recimo da posvetim vreme više, da imam više vremena da sa decom da provedem. Znači, to me drmalo, to znači kad dovezem kući decu sa zabavišta i ručam i krenem bolno na posao i kad bi se deca oklembe se na nogu i tata što ti moraš sada da radiš, srce puca. I onda znam, znači ne treba ni drugi sad motiv, to mora da me pokreće. Ja sam često sada u poslednjih koliko godina s nekim ljudima pričao, slušam njihove živote i njihov bol koje proživljavaju i često njima kažem, ljudi, pa pre mene mnogo manje bol pokretao da napravim posao. Šta vas više sputava? Šta vas više sputava? Razumete, mislim, dajte to, definišite više i ajde da idemo dalje. Možda je jačina, okej, ajde sad definiš, šta možete po tom pitanju raditi? Možete razrađivati malo svoje ciljeve. Ja sam dodatno videvši to razrađivate svoje ciljeve. Napisao tamo, hoću to, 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 i zapisao se, Roberte, ja stvarno hoćeš to, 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 to. Ili da vam ne kažem, imam, ne znam, neke saradnike, saradicu jednu koja je htjela, ne znam, ja ranč, mislim, znaš, ono, ranč sa konjima i ona će tu, ne znam, nije ovo. Ja malo posle izvjetog vremena sam rekao, slušaj me, veze nema s rančom, kakav je ranč, mislim, daj više radi nešto drugo na ciljevi. Pusti rančeve, mislim, pusti sad vidimo ko je maštovitiji i ko je simpatičnije ciljeve. Ljudi, nađite šta vas pokreće. Nađite šta vas pokreće. Ili ako ne nađete, onda radite malo i onda, ne, pazite, nema ništa protiv ako neko kaže u SNT-u mi je super edukacija, super mi je druženje. Ma nemam ništa protiv, ajde bre, treba nam nekad inventar na javnim prezentacijama i seminarima. Inventar, to su ti ljudi koji nikakve rezultate nemaju, a stalno su tu. Razumete, znači treba nam i to. Ne znam, možda neko lepo peva, svira i veselo je i voli da igra i to nam treba. Znači, jesu popuni mesta tamo da neko digne kolce i tako dalje. Sve nam to treba, super. Ali definiši i nemoj da i onda tu, ne znam, ja pričaš, ja bi ovo, ja bi ono. Znači, ljudi, morate vi da nađete šta je to u vama i da to isterate, brate, i da se ne blamirate. Blamirate. To je šala bila samo. Znači, sledeća stvar, nedisciplina. Ne, ovo lokalno. Sledeća stvar koju sam napisao, nedisciplina. Mislim, šta je nedisciplina? Odlaganje,
dan za danom prolazi, ne znam, ja neke saradnike kažem, aj pošaljite mi, ne znam, planove, dnevne izveštaje i tako dalje, oni to nikad ne pošalju, pa prođe jedna godina, pa dve, pa tri, pa prođe godina. To je disciplina. To je disciplina. Neorganizovanost, prođe ti dan, pa ne postaviš sebi dnevne cilje. Ljudi, znači to kad kažete cilj, to znači imaš veliki cilj, pa to smanjiš na kraće ciljeve, pa onda to svedeš na mesečne, znači ciljeve, odnosno to su iz planovi. I to na nedeljne, na dnevne. I onda već moraš, dnevne su već to-do lista, šta radim sutra, lelemudam ceo dan, u gaćama po kući, da, super. Pa ne radi se tako, znači sigurno kada vi vaš cilj to svedete na dnevne ciljeve, to ne ispade to. I ne ispade, znaš ono, mislim, nemam pojma, radim ovo, pa ako mi ostane vreme, radit ću SCNet. Mislim, pa super to. Znači, pisati na ciljeve za SCNet. Ali ajde da, pazite, ajde da definišemo neku stvar. Mislim, ako hoćete da napravite velike stvari sa SCNetom, on, SCNet je posao bez limita. Ali je posao. Znači, SCNet je posao u kome, ako hoćete za 2, 3, 5 godina napravite ogromne stvari, koje većina ljudi ne napravi za ceo život, ni radeći 15 sati dnevno. Onda morate da kažete, aha, onda moram valjda 3 do 5 sati dnevno, bar da radim ako mi je ovo dodati posao, ili barem 8 do 10 sati dnevno, ako mi je ovo osnovni posao. I onda se zna šta je rad. Znači, planskog rada. I ono grada koje ja... Znate vi šta ja tražim izveštaje, kad tražim da mi ljudi šalju izveštaje? Dnevne aktivnosti. Mene ne interesuje šta ste baš vi tačno tog dana radili. Do poslednjeg detalja posebno. Razumete? Mene interesuje samo koliko ste telefonskih razgovora obavili, to može se podeli postavljeno na tri kategorije, koliko ste zvali, koliko ste javili, koliko ste zakazali. Interesuje me vremenski koliko ste to radili. Interesuje me koliko ste prezentacija imali tog dana, mada tu možete da mi napišete i koliko je bilo zakazano, koliko je održano i koliko ste zakazali za sledeće dane. Interesuje me koliko ste vremena to radili, znači koliko komada i koliko vremena. Interesuje me koliko ste vremena obučavali nove ljude. Znači, ne interesuje koliko ste vremena slušali tuđe treninge. Ili bili u strugi na team buildingu. Ili bili na seminaru pa slušali. Ili slušali ste, ne znam, video zapise, audio zapise, tako. To me ne interesuje. Mene interesuje koliko ste vi obučavali druge ljude. Priznajem čak, i ako sedi novi saradnik i ti pored njega i zajedno slušate predavanje. I to priznajem kao da ti treniraš svog saradnika. A kad sam sediš i slušaš predanje, to ne priznajem. To ti sebe treniraš, učiš i to je to. E to mene interesuje, recimo, kad kažem daj pošaljite mi dnevne izveštaje šta radite. Zašto? Pa ne samo zbog mene. Nego i zbog vas. Jer to što sam vam sad naveo, to je rad. Sve ostalo je ono. Prateći aktivnosti koje volite da radite, baš je lepo, je. Super. Ali ne gledali se tako posao. Znači, disciplina. Šta se može raditi po pitanju discipline? Pa zacrtaju se neke stvari, kažeš to tako mora, opet se vraća na to da ti jako želiš cilja, ako jako želiš cilja, onda nemoj da pričamo o disciplini. Nemoj da mi dan za danom, nedelju za nedelju, mesecom za mesecom, godinu za godinom, opet nešto opravdavaš. Odnosno, ako opravdavate se, opravdajte se sebi i nemojte, molim vas. Mnogo je teško to slušati. Znači, uradite nešto. Sljedeća stvar, recimo, ego. Možda vam ego smeta da postavite ciljeve, da uradite posao, da naučite što treba da naučite, da promenite i tako dalje. Da priznate da nešto treba da promenite. Zeke se setite. Ko nije čuo vic o Zeki? Ko je čuo? Ajde, ko je čuo?
Zeko Šumić, čekao red. Ko je čuo? Dobro, većina nije čula. Kaže, otegao se red u šumi i ovaj, stoji Zeko u redu. Sad prolazi, ne znam, ja, lisica preko reda i kaže Zeko, šta je ti, mislim da si pametnija od nas? Lisica se okrene, pogleda mrkog, kaže, ko je to rekao? I čuta, čuta i Zeka. Prošlo pola sata, on još i dalje čeka u redu. Prolazi Vuk preko reda. Kaže Zeka, šta je i ti, mislim da si pametnija od mene? Od ostalih. Otpine se Vuk, kaže, ko je to rekao? Svi čuti, čuti Zeka, čuti, čuti ostali. Ode Vuk preko reda, kupi što treba. Ne lazi me Edo, opet isto preko reda prođe, opet isto se ponovi. Nije sme opet da kaže Zeka. I dođe Zeka na red, kaže, dajte mi pet piva. Daju mi pet piva, on plati, ode kući. Otvori prvo pivo, popi. Otvori drugo pivo, popi. Otvori treće pivo, popi. Stane pred ogledalo, šta bi ja rekao? Kaže, ja sam rekao, Zeka je rekao. Ja se stalno setim Zeka. Stalno, kad vidim ljude koji ne mogu da prihvate odgovornost za sebe, za svoje postupke, ja se stalno setim Zeka. Znači, ako treba da popijete tri piva, kod kuće, popijete tri piva, bez zedi popijete i predogledalo i kaže, jesam, ja sam kriv. Ja sam kriv. Nije mi drugi kriv. Nisu mi, ne znam, ovakvi onakvi razlozi, ne znam nijako u životu kriv. Ja sam kriv. Jer mi stalno nešto smeta. Jer stalno gubim fokus, gubim vreme i tako da. Šta sam napisao ovde? Defokusiranost. Defokusiranost. Bar Jenner James, jedan od najvećih networkera u svetu. Ja sam oduševio, je li neko gledao video koji sam pustio iz 91. godine? Kad je on došao u Mađarsku iz Australije. Neko čitao knjigu njegovu? Da. Jedan? Dva? Čitao je knjigu? Gde ste kupili? Gde ste kupili? Na Dragan, gde ste kupili? Kupindu. Ja sam iz Hrvatske nabavila jedan jedini primjerak. Pokušat ću pa mislim, skenirajte, podelite ljudima, pa da pročitaju dok ne nabavite. Čovjek slobode, da. Čovjek slobode. Vrlo zanimljivo kako je to on saznao. Imao je koliko 20-ak nešto godina kada je počeo radi MLM. Da. Da. 20-ak nešto godina imao. Ali pazite, imigrant, znači on je, nemam pojma, nešto je stavio. Vađ Jenner James. Vađ Jenner James. Jeno, piše. Ovo se čita mađarski, ali ovo se piše. I